Kao predsednik Srbije mogu da se ponosim što je moguće većom trgovinskom razmenom između nas i Nemaca. Ove godine, verovali ili ne, ona će preći 7,2 milijarde evra. Dakle, 7,2 milijarde evra samo u prvih 8 meseci imamo 5 milijarde 428 miliona evra trgovinsku razmenu. Dakle, oko 7,2 milijarde evra će biti trgovinska razmena Srbije i Nemačke. Ne Srbije i Evropske unije, samo Srbije i Nemačke.